Dobar dan, dragi gledalci. Danas ću da pravim pihtije. Tako da sam nabavio, uranio sam i otišao na pijacu i tamo sam nabavio ovaj materijal potreban za pravljanje pihtije. Da vidimo šta sve tu ima. Prvo, sveže svinjske nogice, odnosno papci. Evo, ovako uzeo sam 3 komada, onako poveće su i one su neizostavne u pravljenju pihtija zato što one daju taj materijal koji veže pihtije, odnosno materijal koji doprinosi da se one upitijaju, da budu želatinaste. Znači, svinjski papci. Zatim imamo teleće nogice ili delovi telećih nogica. Oni imaju istu funkciju sličnu kao i papci da se masa upitija. Zatim imamo svinjski jezik. Pogledajte vi koliko je to veliko. Svinjski jezik. Zatim imamo juneći ribić. To je uglavnom čisto meso. Vidite. Zatim imamo dimljeni papak svinjski, koji će da mu da posebnu aromu. Jer najbolje je kad se prave pihtije, kad se pomeša dimljeno i sveže meso. Znači, ovo je jedan dimljeni papak. I ovdje imamo dimljene svinjske uši, odnosno ušesa. Tako da, to sve zajedno, pogledajte, ima negde oko 4 kg sve ukupno. Naravno, moja šerpa nije to kapaciteta, pa pretpostavljam da ću pola od ovog materijala da utrošim za pravljenje pihtije. Recimo, pola od ovog mesa, od ovog ribića, zatim verovatno pola od jezika, jedan ovaj veći papak, možda dve ove nogice teleće i ovaj dimljeni papak i jedne uši. To će biti negde oko 2 kg mesa, tako da će to biti sasvim dovoljno. Što se tiče ostalih sastojaka, treba će nam dve dobre glavice belog luka. Znači, beli luk tu ide obavezno. Možda i čak i 3, to ću vidjeti kasnije. Jedan manji crni luk ću da stavim čisto radi ukusa. I pri kraju malo soli se stavi, bibera u zrnu i lovorov list. I kuva se, znači, 3-4 sata, dok ne počne meso da otpada od kostiju. Znači, vrlo jednostavan recept, ali je zahtevno jelo jer se dugo kuva. Sada ću da operem dobro ovo suvo meso i ove papke. Uostalom, svo ovo meso koje ide, treba ga dobro oprati. I staviti u lonac da se kuva. Evo, dragi gledalci, sve sam ovo oprao, očistio, pogotovo papke. To obratite pažnju ako ima dlaka i tako to, nekih nečistoća. To morate ili upaljače malo spaliti te dlake, oštrim nožem očistiti i dobro oprati. Znači, papke sam oprao i ovaj dimljeni papak sam prepolovio, zato što se on duže kuva nego ovaj sveži. I ovde sam iseckao, oprao, znači naravno meso, iseckao svinjske uši i onaj ribić juneći i sad ćemo stavimo ove papke ovako. I to je otprilike nekih 2 kile mesa, odnosno materijala za kuvanje pihtija u ovom loncu. Očistit ćemo, iseckat ćemo
ova dva bela luka. Jedan ćemo odmah da stavimo, a jedan pri kraju. Ovo što je ostalo, evo vidite koliko je ostalo. Ovo je pola svinjskog jezika, ovo je ribić, tu možda se napravi od toga recimo neki gulaš ili paprikaš, a može za još jednu turu, evo vidite, 2 papka, ušesa, teleće nogice, to sve zajedno za još jednu dobru turu pihtija. To sve ide sad u zamrzivač, a ovo u loncu ide na ringlu da se kuva, a potom ćemo dodati crni beli luk i začine. Evo jedna glavica crnog luka i 2 glavice belog luka su očišćene i oprane. Sad ćemo to da iseckamo i da stavimo u pihtije. Evo, ceo ovaj crni luk sam iseckao i pola od ovog belog, a ovu drugu polovinu to ću pred kraj da stavim. Znači sad stavljamo ovo što je iseckano, stavljam odmah u šerpu. Ovo se krčka lepo. Stavljamo luk. Beli i crni. Crni ne mora, on je samo čisto malo da mu poboljša ukus. Zatim ćemo staviti ovako jednu kašiku soli. Kasnije ćemo vidjeti da li treba još, pošto suvo meso ono je slano, ali nema mnogo suvog mesa, ima dosta i svežeg, tako da za sad jedna kašika soli. Zatim dodajemo malo ovako lorberovog lista da zamiriši i ovako malo bibera u zrnu. I to je to. Ništa više tu ne treba. Sad samo polako da se kuva. Malo ćemo da promešamo. Kad počne meso da otpada samo od kostiju, znači recimo od ovog papka i od ovih ostalih delova, onda je gotovo. To će biti za jedno 3-4 sata. Znači sam recept je vrlo jednostavan. Meso, odnosno cubok, kažem cubok, to vam je svinjski cubok, to su papci, uši, obrazine, rep i tako ti delovi. I još neki delovi. Tako da se to zove cubok, ali se dodaje znači i mesa. I najbolje mešano, svinjsko i juneće. Od začina crni beli luk, lorberov list, biber i so. Ništa više. Faktički to je slično kao kad se kuva pasulj, samo što se ne stavlja pasulj i ne stavlja se recimo sitna paprika sada, ali se pospe malo kad budu pitije gotove. A vidimo se za par sati. Evo, dragi gledalci, posle jedno 4 sata kuvanja meso se skuvalo. Evo, pogledajte, sve to spada s kostiju. Evo, recimo ovaj papak. Evo, vidite kako se odvaja lako. To je sveži papak, a ovo je suvi papak. I on se isto lako odvaja. Sad, to je skuvano. Znači, minimum 4 sata se kuvalo, možda i 4,5. Što je sasvim dovoljno. Sada ćemo to meso da izvadimo i koliko toliko da skinemo kosti sa njega i eventualno malo da ga usitnimo i da stavimo u odgovarajuću posudu. Evo, skinuli smo sa štednjaka ovo.
Šta sada radimo? U nekoliko posuda ću da razlijem pihtije. Prvo u tanjir stavljam belog luka. I ovaj drugi. Ja volim malo više belog luka, tako da otprilike evo ovoliko. I neke delove neću skidati sa kostiju, pošto je lepše da bude s kostima pa da se tako jede. Recimo ovaj papak. I sad samo preko njega nalijemo ovu čorbu. Ima varijanta gdje se skida kompletno meso s kostiju i malte ne može u ruku da se uzme pitija i da se jede, ali ja još kao mali sećam se da je moja baba pa onda majka su pravili na ovaj način. Da može da se jede nožem i viljuškom. To bi bio jedan tanjir. Zatim stavljamo ovaj drugi papak. Ovaj drugi tanjir. I ovu kost. Jer na kostima uvek ostane nešto mesa. Znači, nije u redu da se to baca. To može da se ovivka. To je tako stručan izraz, ovivkati. Kad se pojede direktno s kostiju to meso. Ove velike kosti, baš na kojima uopšte nema mesa, njih možemo baciti. Ali na kojima ima, ne moramo skidati, nego samo tako stavimo. Tako. Sad ovo drugo što je ostalo, to ćemo da razlijemo u tepsiju. Znači isto stavimo beli luk. Ovako rasporedimo. I sipamo. Evo vidite ovaj primjer deo papka. Na tim kostima ima dosta mesa. Sad da mi to ne bi rukama skidali, može tako da se stavi i posle se jede. Tako i slađe. A ima i usitnjenog ovog mesa što sam unapred iseckao pre nego što sam stavio da se kuva. Tako, to sve lepo razlijemo. Evo i ovo je razlijeveno u tepsiju. Znači za sad imamo ova dva tanjira. Puna pihtija i ovu tepsiju i još je ostalo za još jednu tepsiju ili ću to u neke druge tanjire. Uglavnom ima dosta da se jede, ima jedno 6 do 8 dobrih obroka iz ove šerpe. To sad kad sam razlio, sad ću ostaviti na sobnoj temperaturi da se prohladi i onda staviti na hladno mesto. Znači ako imate neki podrum, terasu gdje je hladno ili u frižider. I tek onda sutra dan će moći da se jede. Pa vidimo se onda kad se ovo stegne i kad budemo mogli da jedemo. Evo dragi gledalci, pihtije su gotove, odstojale su preko noći i upitijale su se, evo pogledajte. Možda se okrene tanjir i ništa ne ispada. Ovdje sam stavio ceo papak, pošto volim da jedem ovako veće komade. Tako mi je nekako lepše. A i ovu tepsiju sam isto stavio i veoma lepo se upitijalo.
Evo, pogledajte kad se okrene kako stoji. Namjerno nisam skidao ovu mast zato što volim kad ima malo više masti, ukusnije. Sada ćemo da isečemo jedno parče. Evo vidite kako se to lepo stvrnulo. Znači sečemo ga kao neki kolač ili tako nešto. To se vrlo lepo vadi. Evo ga. Prave domaće pihtije. Sada ćemo to da probamo. Evo, izvadio sam još jedno parče. Sada ćemo da probamo. Da vidimo. Fantazija. Prave domaće pihtije. Vrlo, vrlo ukusno. Sad ću da probam i iz ovog tanjira. Pošto volim da seckam papke. Ovako. Malčice sam dodao i sitne paprike. Možda se ne vidi, ali evo, ovdje pogledajte. Ko voli sitnu papriku može da doda. Hajde da probamo ovaj papak suvi. Evo, nije što sam ja pravio, ali stvarno izuzetno ukusno. Osjeti se i beli luk. Taman kako treba. Može bez leba da se jedi maltene. Još malo ću da uzmem. Eto, dragi gledalci, tu su bile pihtije. Ako vam se recept svidio i ovaj video, ako vam se svidio, delite, lajkujte i prijavite se na moj kanal. I vidimo se nekom sljedećom prilikom. Prijatno!